Такие амбулато имаш. Колко това е? 2 puta mogu se voziti. Si bio već jednom? Da. Znači veslamo. Ćemo ovdje preko nisko naponskog kabla, a? Može. Oho, čekaj. Još mi seli, a njemu već mnogo teško. Evo već nije dobro. A šta kad budemo seli, kako će da odemo? Malo ćemo dupetom, ne nemamo već na mjestu ne mrda. Pa misliš da mogu da me da mete? Evo imam veslo komšija. Ajde malo. Svoje dupe. Čekaj će da mi ode, ja stuče, ja ću da... Sve će ove nagle prelaze na rudniku. Koliko vijevimo iz vode? Taman. Sam ti reći majke u timru. A, tek ne udarim u agresijan. Kalibrat. Ajde, kalibriši ga već. Pazi, hitno ti se pod nogu. Kaži, kaži kad upališ, da me ne iseče. Da te ne stine. A. Pazi se u vodu. Aha, zuji nešto. Zuji kom. Je to struja zuji? Jurim u 30, da? Je to druga? Ubaci u drugu. Čekaj da zaletim. Pun gas. Hoćeš bar ne veti. Se popnemo ove na bažu, muvamo onako uz bažu, sigurno bi bilo neke ribe, pazi. Tak smo se jedne godine prije ja tamo preko popeli na neke 2 baže, vrate, ošurili smo bandave između bili. Da. Nigde nije bilo bandave, samo između te 2 baže. Samo da probamo među te brodove, tamo bar ne bilo već. Tamo ćemo posle, rekao sam ti, ako se ovdje ne proslavimo ko što nećemo. Ne poštuju državu. Eno ga. Aj. Tu si ga probao tu povući. To je ta riba. Fiši se. Dobro, nemam makro sočivo, ne mogu da nosim. Neće da se vidi. Možda batani. Umovi su. Tačno 40 minuta bili su na takvi batani. Razlog nema, ali iskokaše pošteno. Pora za vode nekog džizmo ovdje. Ne mrdi kuće. Ovdje. Ja ću tu pod nogari. Pod nogari. Ima i Starshine. Šta ima? Starshine. Ne znam. Jode, kako si retardiran. Si vidio? Mislim. Hitno bandarić neki, ali... Još vučem polako i on polako vuče tamo. Ali onako d. Svako na svoju stranu. Da. D. Kada ti poja. Da, razumijem. Isto ko peš onako. Da. Aha. Jeboti kamera i rame i sad se namestam. Tak, čovjek sasti, pazi ovo je isto lepo.
komšija, da ti ja kažem. Jeste, ja? Prijetan nabada, vidi kako se sad još šta gleda. O, sad kad se otkači, klik. Klik, klik, neka me da... Gle, u pličko si ga dobio. U čakli, pa to je ono što sam ti rekao da mi se otkačilo isto. Pa na kopču sam se iscepio, nisam se ubao. Opala te. Drvatio sam za kopču. Sande luciopeka. Ne znam se, smućka menja, ne znam kako mu ima latinsko. To Sande luciopeka. Gledaj, travu jede, vidi. To će ti u montaži morati. Da. Sve je bitan. Vidi. Krv. Pustio mi krv. Ujebote na kopa, pije ti kopa. Ti opet, a? Pa bandar. Bravo. Sad ne smijem više da uvatim, brate, ko što vatam obično za kopču. Poginuli mi prsti. Što god. Ali nije neko jato više, samo... Dobro, možda ima 2 komada. I opet bude. Da. Pa krenuo sam da ga otkačinjem pored pao. Šta je usledilo? Spadanje u nestan. Opa. Jose Contes. To je to, umre. Ušao je pajs muđe, znaš. Vidi. Pa će ti nuđu pa ti u cipelu. Krupan komad. To je to. Strefila ga srčka kad je pipnu toplo. Toliko su nežni, vete da to... Baci gore, a? Evo riba ovako. Eto, toliko je preletalo koliko sam ti pokazao. Kakav udarac, jebote! Komšija uplaši me. U timu ja se uplašim. Oto mi bre iz ruke. ej. Zaradio si ga, a? Šija. O! Nedeljko. Na belog. Fatfish. Ovo je. Samo tamo njeni prsti ne bi ostali. Ne veze. Ne se dobro. Pusti ga. Pusti. Pusti rep. Gudneš po prstu dupe i zine. Baš lebi ovo. Ok. Češ da izađemo tu malo na vetrometrinu da probamo uz bažu? A kad budeš teo, Da prođem pored barže da vidimo. kad budeš teo podigni sidu i dalje nas gdje hoćeš. Teg, a nema steg, vezan si za bažu. Ljušta, piči vetar koji si, a? Pa da, tamo je bilo lepo ko u sobi je bi ovdje. Malo zajebano. Da bi bilo dobro podignem kapuljač, ali onda to je to. Naša komunikacija se završava. Ja sam podigao bato, znaš kako prvi podignuo, sad. Pošalje mi poruku. Ko budeš teo nešto. Ja zamislim skoro poslednji glas. Ovo ti ga. Viš kako sam se okrenuo, nisi ni primetio. Aha, Rešio. jeste. Kostaješ. To je to, ja ne mogu što se okrenem. Evo kad se vidi. Pa, vata počoše malo. Oho, pazi, pazi. Vrtenje nekim. Da vrtim. A, vrtni ga šta, ne mogu se okrenem, si glup. Kako zna kako da se namesti. Ko, ja ili kamenjar? Nije, kako je ono. Šija? Češ? Pitao sam te gotovo, brate. Ne pita kako sam. Pa kako si ne piti ništa. Šta me pitaš? Juuu, pa šta ovo bi? Aha, aha, prst.
ti me pitaš što, jako je odavde voda. Odbije se od baže, da. To je sigurno odavde. Čujem te već. I kurac, mogu je da se smanji. Nešto mi je udavilo u strunu, 100% već. Meni udavilo u šadu. A ovo je bilo ono tup tup. 2 puta ga kitilo. Meni ga pokupio, ali nije udario, nego je ono lego na njega, ne? A peš. Onda je počeo se rita, kad sam pomerio, to je bilo već kako. Tako je zajedno da se dogovoriš s mene i da dođeš da izgledamo da imamo za cijelu godinu što da je zdrav. Idemo sad tu je skura spavat, mi doma, naravno to uđe. Ja, Ide za besno. nije to problem. Problem je što toga toliko ima da ne kupujem već 2 godine ništa. Ove male, ne pamtim, znaš kad sam kupio posljednji? Ono od Joce što si ti naručio bio. To je to. Bog te čovječe. Kakva kontra, kako udario plašeno. Haha, što si zastao? Pa da. Malo sam mi trnuo. Oooo, dobar. Debo kamenjoj. Lep. Gdje kušio taj moj mjera? Mene zebaš s ovim. Leptiviće davati. Ekstra. Samo pljoskica. Čekaj da se vidi pljoskica. Profi. Plum. Samo ja stavim tvog šede. Kako kušio prijatelj, kada sam mojega da peta. A koliko ti glava? Pa poprilično velik koji na poslu baš me nešto iznervirao. Olovna. 5 ili 6 nisam siguran koji sam na tako. Ali srednje vreme uglavnom govorim ono 6 i 1. Čau ti se nekako bolje ide tamo, znaš sada jedinicu. Za sedmicu. Viš, imam ja to već i na mamčinu, gledaj. Od juče. Prekliče. Dobar, kamenjaju, dobar. Opet ti gađu tako pod noge. To ne, znaš kako glupo, samo ga podignem i osjetim nekog drka. Možda i bandarnem. Piješ? To montaži mora. Hoćemo poslu montažu. Tara, mora da ih ima više. Lepo ga izeo. Pa žut kad je peo to žutog šedave. Požutio. Ti si stvarno pao u kanalizaciju kad si bio mali? Ne. Skoro sam ulazio, bio sam veliki, a sam morao da uđem. Pa dajde bre, vrati. Klješta, nemaš klješta. Nije. Dobro, pošto ja nemam. Kupio sam na temu. I to je na temu. 300 dinara, A te? Šta ti kažeš? Brate, seku strunu. Znači, ti zamaram još malo. Za mojih još malo. Malo ga gađao, bato.
Što trese? Već, mislim da ti kenja. Ajde, ne. Dobro, vučeš mu kako treba, to je pojem. To je isti taj. Isti, vratio se. Isto smo i rekli. I opet ovako. Ali je vruć. Baš lepo boje. Pa vuči kad voda 12 stepeni, već. Ovo nije uspio da se okrene, daš ki se skoči. Vuče mu kako mu odgovara, pa da. Kupio tamo skoro. Bandar. Da, si provalio po trzanju. I ja sam to mislio. Ali ide gore. Majku. Pa nema ništa, nikakav otpor. Pa vidi. Slogirao se verovatno tamo. Nije bandar. Nije, gleda familijarnik. Ali ima, može se izjašnjava kao bandar. Moguće. Ovo je ne znam. Gdje da ima tu tvoju oluvnu glavu samo? Ovo je 5, nije 6. Znaš da 6 ima na sebi 6? 6. Da. Više od toga, Pa ja bacam 7. što ne bacam 6. Davio sam mu nešto. Kamenjaroviću ti Kamenjarovićeš. A pa mi Helena, ćemo tako. Što da snimaš? O! Što sam ga podigao malo iznad vode. Evo nervozi. Opet sam tada shvatim za kopču. Još da sam stisnuo snimanje, možda bi snimio, no? Si me ispratio lepo kamerom, jel? Ja sam sve... Ako, to je dobro, komšija. Vežbaj malo. Tracking. Ja sam uspio 5-16. Ne znam, vidit ćemo u snimku. Jel? Vidit ću. Da. Evo ja sam rekao 2, on 1. Imao je 2 promaša. Udbina je tako htjela, nisam ja ovo htjela. Nije to do mene. Nije moja krivnja. Šta sam ja kriv? Samo ti ladno, komšija. Ladno mi je nešto snimati. Sve oko Bubreza. Ni jeza, ni uzem. Protovao ti kroz jaknu, to ne valja. Tu je. Taman za kraj, što bi ti ovako za ispis. Bacio se odmah, može se voditi. To sam od vas što se ne misli.